Bivšu curu, jesam moju bivšu curu koju sam glup curu, moju bivšu curu zezamo pa reću mi kao da je treba, hoćeš ovo dojke to. Halo? Nađi život koji kurac me zoveš! Hoćeš krave i odojke? Ne! Zašto? Zato! Pa hoćeš krave i odojke, po besplatnoj cijeni. Zašto? Zato, jer ne jedem meso. Nego šta jedeš, govna? Koliko si jadna? Ja sam jadna. Zoveš me 15. put. E, pa znaš šta ima novog? Nije me briga. Znaš šta ima novog? Nije me briga. Znaš šta ima novog? Znaš šta ima novog? Znaš šta ima... Ako želite da ih još zezamo na ovom videu, hoću 15 lajkova direkt i opet je zezamo, znači zovemo je da me, nije me blokirala. Ali pišite mi u komentare kakve još želite da ih, šta da ih govorimo. Znači ova cura je onako ono malo luda u mozak, nije malo nego previše. Tako da svi sad ostavite lajk i ostavite naravno svi dove pretplatne ljudi moji. I pišite mi kako da je još zezamo i onako, cura je mozak trebaš imat. Tako da, pišite mi sad svi dole u komentare kako da je prankamo i cura tako ladno me zajebala. Tako da, sada se vidimo Superman, bam. Bam, ako želite da zovemo mamu, tatu, da je sprdamo, tata će me razbiti ko krušku, ali nema veze. Ako želite to, napišite dole u komentaru i to bilo to. Pooo.